On je na terenu sa ministrom Lončarem. Jovana, pozdrav tebi, svima u studiju i svim našim gledalcima. Evo nas u Institutu za kardiovaskularne bolesti Dedinje. Evo, ministar zdravlja Zlatibor Lončar je upravo ušao na odeljenje sa kog će kroz nekoliko trenutka... dobro jutro ministre, dobro jutro direktore. Takođe sa nama je i direktor instituta Dedinje, profesor dr. Milovan Bojić. Ulazimo u sobu gde će kroz nekoliko trenutaka biti otpušten pacijent kome je pre nekoliko dana transplantirano srce. Šta vi kažete? Na novo izdanje. Sad je kao nov čovek. Hvala svima. Pa to je bio cilj. Naravno, to smo i čekali. Kako vi sad podnosite ovu razliku između starog i novog srca? Pa mnogo bolje sad. Jel se lakše diše? Lakše se diše. Jel porodici je lakše vam sad? Naravno. Sve nam je lakše sad kad znamo da je zdrav, da će biti dobro. Bravo. Jel se deca radaju, čekaju vas kod kuće? Radi se. Jel spremljeno neko iznenađenje? Vidjet ćemo. Četiri sina. Bravo, svaka čast. Koliko imate godina? 54. 54? Da. Možda tu i peti. A koliko ste čekali? Stavim srce. Koliko ste čekali na novo srce? Od 1. januara. I kada ste dobili poziv da dođete ovde na institut, da ćete konačno dobiti novo srce, vaša reakcija, ko je bio srećeni, vi ili vaši ukućani? Pa nismo bili svesni. Aha. U 2:30 ujutru su pozvali. Poziv da... koji se ne odbija, jel? A toliko čekam. Mhm. 2:30 su pozvali i rekli da dođem što pre. Kako ste se oporavili brzo, je li sve okej sada nakon transplantacije? Zahvaljujući doktorima i oporavio sam se najbrže što sam mogao. Jeste li zadovoljni kako smo vas pazili, negovali, čuvali? Kako nisam zadovoljni. Direktore, ovde sve savršeno, najnovija reč tehnike u svakom smislu, sve opremljeno na nivou. Najekskluzivniji i najbolji deo u inače svemirskom Dedinju 2 i opredeljeni upravo za ovakve pacijente. Ono što je nama posebno važno, što posle duže pauze je ono što je ministar zdravlja istakao kada smo otpustali ranijeg pacijenta sa presađenim srcem, kao da nije bilo pauze od 30 godina, kao da nije ni 30 dana prošlo. Mi smo srećni i zadovoljni da možemo njega danas da ispratimo kući. Mi smo njegovoj supruzi i njemu danas uručili naš priručnik kako živeti sa novim srcem. I ovo je snažna prilika da pozdravimo sve one, da se zahvalimo prvo donorima, to je ta i naš priručnik, da se zahvalimo donorima organa, da podignemo svest o transplantaciji, da svi učestvujemo u snažnoj organizaciji koju ministar zdravlja daje transplantaciji organa, da pozdravimo sve one pacijente koji čekaju da im se transplantira srce, pogotovo moram i ovom prilikom da pomenem našeg Zorana Milićevića koji 7 godina živi sa totalnim veštačkim srcem, najduže na svetu, Dušana Ristića koji živi 3,5-4 godine i sve koji se nalazi na listama, jer transplantacija i transplantirani organ je lek broj 1 koji im život znači. Ministre, negde u fokusu vašeg rada je svakako transplantacija organa, kao što reče i profesor Bojić. Zato smo danas ovde da ljudima, ako možemo, da podignemo svest, da evo vide kako izgleda jedan čovek, njegova porodica, čuli ste koliko dece ima, kakav je bio život, da ne ulazimo sad njegov pre nego što je došlo do transplantacije, kako je to danas, kako će tek to da bude. I voleo bih da građani samo imaju na umu, što ih stalno podsjećamo, da ima 2000 ljudi koji čekaju na ovu priliku koja se ukazala njemu, da oni nemaju drugi izbor, da oni nemaju drugi lek, i zato i ovo radimo, da vide da je moguće nekome promeniti život. Nažalost, mi ove godine imali smo samo 6 da, a 17 ne. I ono što mislim da će promeniti mnogo, to je, želim ovom prilikom da se zahvalim, to je
što je naša crkva izašla sa stavom i želim da im se zahvalim na podršci i mislim da sada ulazimo u jednu novu fazu i da će to sad biti mnogo, mnogo lakše, iako su ljudi imali neke dileme, da ih više neće imati. Imate zvanično na sajtu naše crkve i njihovo, još 2004. Patrijarha Pavla i sve hronološki složeno. Tako da više nemamo nikakvih dilema, niti ostaje samo da budemo humani i da pokušamo da shvatimo koliko je to bitno za ove ljude koji nemaju drugog izbora. Jednog preminulog pacijenta, ali tako, spašavaš se ne jedan, već više života. Apsolutno, profesor Bojić je rekao, evo, videli ste za srce, ali tu se radi jetar, tu se rade bubrezi, tu se radi rožnjača, naravno, radit će se pluća, radit će se pankreas, a to su sve naši građani, to su sve naše komšije, prijatelji, rođaci koji čekaju na te organe. Da podsjetim, verovatnoća da će vam trebati organ je 20 puta veća nego da budete donor. Samo imajte to na umu. Država je obezbedila sve. Pogledajte kakvi su uslovi. Pogledajte šta čovek kaže za lekare, za sestre, za sve one, za pomoćne radnike koji rade ovde, kako rade u ovim predivnim uslovima koji se ne razlikuju ni od jedne najbolje svetske bolnice. I to je deo zahvalnosti zašto se on danas dobro osjeća, jer naši stručnjaci imaju na raspolaganju sve najbolje, zadnju reč tehnike. Prema tome bez toga ne može. Uložila je država, uradila sve, obučila ljude, videli ste i sami. Hajde da uradimo to što je do nas, jer evo, podsjećam vas, sutra ćemo doći do toga da naći će se, kao što vidite, imamo te neodgovorne ljude koji žele da unesu haos, da naprave... da je ovo jedan loš sistem, da ne radi. Kad se pojavi pacijent kome će faliti par dana, da li će biti organa i neće, oni će doći i reći, pa znate šta, kriva je država, doće konkretno kod mene, ili što niste obezbedili ovo, što niste... Nema nigde na svetu organa. Svaka država se bori da ima organe za svoje građane. Znači, ne postoji način. Ne možete kupiti organ, nije to nešto što se prodaje. Da. Znači, to zavisi od nas. Zavisi od nas da li hoćemo da pomognemo našim sugrađanima ili nećemo. Eto, to je suština. Voleo bi, pričat ćemo sve više o tome. Molim vas iz medija da pomognete, jer mi drugačije ne znamo više kako da dođemo do građana, da pokažemo. Zato, evo, navodimo primere da vidite. Ono što sam zamolio profesora Bojića, molim vas, profesore Bojiće, hoćemo za sledeći put da imamo snimke pacijenata, kako su oni izgledali, kako su disali, kako je to bilo pre operacije. Već to pravimo. Da ljudi shvate, da vide razliku. Ljudi njega danas kad vide. Ljudi pomisle, pa to se podrazumeva, taj čovjek nikad nije bio bolestan. A on se borio za vazduh i bilo je pitanje vremena koliko mu je ostalo nedelja da preživi. I sad oni kažu, pa šta sad oni pravi od toga filozofi, pogledajte, čovjek stoji, šeta, odšetaće kući najnormalnije, posvetit će se životu, porodici i tim stvarima što radi, šta oni dramatizuju. Zato molim profesora da možemo, kad ovako izlazimo, da pokažemo i snimke, stavit ćemo ovde da vidite kako je on izgledao, kako je radilo to njegovo srce i koliko je ostalo. Ako možemo ikako da dopremo do svesti, da ljudi vide koliko je njemu falilo i šta je urađeno. Da ne pričamo o drugim stvarima. Ministre, a čini se nekako da pojedini mediji, pored, umesto da se bave ovakvim pričama i da širimo svest o značaju transplantacije organa, oni se bave time gde se urušavaju bolnice, kako se urušavaju, a zapravo se uopšte ne urušavaju. A molili smo ih, mi smo imali dan donora, molili smo ih, hajmo oko tih stvari da se udružimo, a da se udružimo oko naših sugrađanja i oko njihovih života. Da li je to teško da svi imamo isti cilj da pomognemo ljudima da žive i da prežive? Ali nisu hteli ni na to da se odazovu. Ni na to, jer jednostavno oni imaju neke druge svoje teme. Da li se ovde... Onda kad im pokažete da je to laž, oni prelaze na sledeću. I dobro ste mi podsjetili da kažem ljudima, jer se već pojavila da ne nasedaju, postoje neodgovorni ljudi, političari u pokušaju, da se pojavila informacija da je stiglo obaveštenje bolnici Banjica, ortopedskoj i nekim drugima, da ne rade normalan program, nego da forsiraju liste čekanja. Apsolutna laž, apsolutna neistina. Iz kog razloga? Zato što su videli da će se liste čekanja rešiti. I onda
ne znaju šta više da urade, onda ajde sad da napravimo da se neće rješavati ovi drugi ljudi koji dolaze. Neistina, laž, radi se najnormalnije i ljudi koji su na listi čekanja i onima kojima je potrebna pomoć. To im je sljedeća akcija u koju žele da krenu danas, sutra, prekosutra, samo ljudi na vreme da znaju da se radi o laži, kao oni će imati izvori iz bolnice Banjica, da je to stiglo, ja sam ministar, da je nešto stiglo ili bilo šta, ja bi popisao, ja bi poslao, znači nema veze sa istinom. Problem je jedino što su videli da će se rešiti liste čekanja, a to im ne odgovara. Kad rešavate, ne valja, kad ne rešavate, ne valja, njima nikad ništa ne valja, jer oni ne dobijaju, ne mogu da dobiju poverenje građana. Ali ono, ajde da sve te stvari zaboravimo, ajde da apelujemo na sve dobre ljude, na sve ljude koji žele da pomognu, da se svi zajedno udružimo, da imamo što više ovakvih primjera, da spasimo ljude, da se vrate svojim porodicama, svojoj deci, da budu korisni za društvo, za zajednicu, za državu. Nema veće pobede od toga i ne znam da li može nešto više da vas ispuni nego ovo danas kad vidite rezultat mukotrpnog rada, po celu noć, po ceo dan se radilo da se sve ovo uradi i da se dođe u ovu fazu. Hvala mnogo, ministre, na razgovoru. Hvala i vama i toliko, poštovani gledalci, za ovo javljanje iz Instituta za kardiovaskularne bolesti Dedinje.